Ćao, Aco, prijatelju! Ajde, zvolite! Hvala, domaćine! Srećna slava! Sve najbolje! Gde su ti Bilja i sin? Super, svi ste tu! A možemo li ući? Ne mogu da otvori sad dok one tamo ne. Izvini. Što bre? Što radi? Mislim, šta, zagoreo je ručak? Ma okej, okay, nismo mi izbirljivi. Ćao, Biljo! Srećna slava! Dobar dan! I opet dobar dan, dobar dan! Dobar dan. Nego mi smo došli na slavu, pa da se nešto pojede, popije, vidimo prazni stolovi, šta je ovo? Da, prazni stolovi, što je vaš cveće, bre, to su vitamini, bre. Nego, od kad slavite slavu? Mi smo 6. maja prvi put u našoj kući slavili slavu Đurđevdan. Đurđevdan? Jer smo do sada slavili u Gornjem Milanovcu kod roditelja. E, baš lepo, nego jeste spremali vi nešto za slavu? Da, vidimo samo kolače na stolu. I moram da kažem da je najveći teret podnela moja žena Bilja, da nje, nije bilo, hvala, propalo bi se. A, znači, bilo je dosta toga, super. Da, valjda je ostalo nešto, a? To jest, jest, još uvijek sam, ovaj, odmah nam se kažu ljudi, 3 dana pred slavu i 3 dana posle slavu dok dođeš sebi, ali bez obzira na sve, meni je mnogo drago zato što su nama došli naši prijatelji. Au, trajalo je ko Ivkova slava, čovječ. A, ne, ovo je bila Ackova slava. I moram da kažem da je Aleksandar bio super domaćin. Jednog momenta, pošto naš neki stari običaj koji on je tu glavni, mora da stoji, ne sme da sedi do 12 noću. I sad Aleksandar tako malo gosti i hteo je da se prikrade malo, da sušunja, da ja ne vidim. I krenu jednog, krenu, kažem, gde ćeš on? Ništa, ništa, samo da kažem. Rekao, ustavi šete, nemoj slučaj da si mi seo. Da. Slava je to, Aco. E, domaćine, nema sedenja. Ali moram da kažem da se čovek tog dana kad mu je slava zaista osjeća mnogo lepo, tu zaista postoji nešto uzvišeno, to je želja da jednog dana Ivanu prenesem to i da on jednog dana slavi Đurđevdan. Tako, sine? Tako je. E, tako je! Da će biti Ivkova slava. Znači, najbolje je posle 12 kad se malo popije i onda se ljudi opuste, normalno. Mi smo ostali do jutarnjih sati, boga mi, do 5. Do 4 sati. Pa kako ste izdržali do 4-5 sati? Kod nas je poznato da se dobro jede, i da se, dobro, boga mi, pije, dobro i popije. Ko da pije do 4-5 sati, evo. Će to da izdrži, čovječe. Sad malo ako se pređe granice, pa bože moj, posle se lečimo jedno 7 dana. I... Da. A tebi, Ivkoje, su bili drugari? Pa, meni nisu dolazili drugari, ali bila mi je sestra koja je došla sa tetkom i tečom. E, dobro, okej, nego da mi čujemo konačno. Mi slavimo našu krsnu slavu. Đurđevdan. E, super, dosta je bilo priče, ajmo mi da slavimo. Tako Hajde, je. Domaćine, pali sveću. Tu je naravno i slavski kolač. A prisustvujemo 6. danu slave. Ovo traje više nego Ivkova. Da, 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 a izgleda će povezati sa sljedećim Đurđevdan. Tu je bio. Tu je bio i Enes sa harmoničicom. U, daje atmosferu, samo svaka tako. Čast. Bravo, Angie. A, rekao si da nema, vidi Bilje kako se potrudila. Pazi, sve sam pojao, vrte. Ti si me češkala,